Fizičko lice možemo dodati u ispravu izborom iz postojeće baze stranaka. Poslednje unete stranke nalaze se na početku spiska. Pomeranjem ekrana na dole možemo vidjeti sve stranke u bazi. Što je spisak veći, to je teže naći pravu stranku. Zato pretragu podataka možemo suziti ukucavanjem nekoliko početnih cifara JMBG-a ili ukucavanjem nekoliko početnih slova i imena. Na taj način pronaći ćemo lakše odgovarajuću stranku. Obeležavanjem željene stranke i klikom na dugme Izaberi učitavaju se podaci. Primetit ćemo da je stranka iz druge države, pa ćemo odštiklirati polje rezident. Na taj način moći ćemo da izaberemo državu iz koje je stranka i omogućimo da se ta stranka nađe u registru nerezidentnih lica. Klikom na dugme Dodaj, stranka će se dodati u ispravu.